Ja za 14 godina Dakara ne vjerujem da sam vozio ovakav dan. Skoro 2 sata sam vozio u mraku. To je bilo ukupno možda 50 km. Ništa ne vidiš. Apsolutno ničemu ne razmišljaš, samo da budeš što tačniji na navigaciji, jer u mraku nema pomoći. Nema nigde nikog u pustinji. Nemaš kod koga da se plašiš jer toliko si koncentrisan. Da ne bi slučajno negde pogrešio, jer ovaj far što ja imam tu napred, to je malo jače od bicikli što ima, što radi na Dinamo. Ali je bilo super i baš sam bio totalno svestan i spreman i emotivno jako mnogo toga mi je prošlo kroz glavu, ali jedini cilj mi je bio da dođem do cilja, jer danas doći do cilja u ovakvim uslovima, kad sam video 5-6 motocikla, više da neće da dođe do cilja, da svaka čast, mislim,